Interesuje. Ovi kablovi na kojoj dubini treba budu da se ne bi isekli? Evo sad pitam ozbiljno, ja sam Nenad Paunović novinar. Pa treba da budu po pravilu na 80 cm. A oni su na koliko? A dobro, znate šta, ne mogu da vam dajem... A, niste da... nadležni. Nisam nadležni. Oni su na 20 cm, koliko bilo? Pa pliće su ostavljeni. Obrni, okreni. Neko je kriv. Pa neko je kriv sad. Ovi ljudi 16 sati nemaju struje. Frižderi. Hoćete li sad dublje to ostaviti? Pa obavezno. To ćemo da stavimo dublje, znači na dubinu od 80 cm. Da. Izvođač rada, hoćete li da to malo popraviti? Naravno, sve po propisu. Sve po propisu, tako. Svaka čast.